Halo. Nešto ti prekida, ne znam o čemu... Prekida se nešto. Prekida, što radiš ti? Ništa, vala, evo bila na kafu sa sestrom ovamo u Danilovgrad i sad kući idemo. Ti? Pa, fino. Isto, evo na posao još malo i sad ću slušam dnevnik, nešto da završim i idem kući od... Pa je dobro. Dobro, i onda ja se javim. I te zvat poslije kad završim sve. Gdje ćeš biti kući? Pa vjerovatno ću kući biti. A hoću li te zvat? Da mogu 7:30 dohoditi. Pa dobro, pa možeš me zvat, mislim. Možeš me zvat, ali možemo samo, prijateljski vidjet, ne znam. Ne znam ja kako si ti sa ovim djevojkama, čula sam ja, opasan si ti. Nećemo urat da idemo. Kako? Pa nećemo urat da idemo. Delskino, kako? Da, dobro, okej. Ajde, javit ću ti poslije onda kad završim sve. Aj, važi. Ajde, čao. Ćao.